Danas pravimo ultimativni čokoladni brownie, sočan i nerealno ukusan. Idemo odmah na pripremu. Prvo isetkamo čokoladu grubo na sitno. Otopimo putar. Preko čokolade dodajemo kakao i instant kafe. To sve prelijemo otopljenim putarom. Promešamo dok čokolada ne bude glatka. Prelazimo na suve sastojke. Šećer, vanila ekstrakt i prstohvat soli. Vreme je za jaja. Treba će nam 5 celih jaja i jedno žumance za ekstra sočnost. Spalimo mikser i dodajemo jaja parcijalno. Dodajemo našu čokoladnu glazuru i još malo mutimo. Sada dodajemo brašno i kakao prah, prosejamo da izbegnemo grumuljice. Špatulom kružnim pokretima mešamo dok se masa ne sjedini. Uzmemo pleh i premažemo ga puterom. Stavimo jedan deo pek papira, opet malo putera i stavimo još jedan papir. Sipamo našu smesu koja inače prelepo miriše i ide u rernu na 27 minuta. Brownie je pečen. Ostavimo ga da se ohladi u potpunosti. Izvadimo ga iz pleha i sečemo na željene komade. Uživajte!